I da vam pokažem koliko je ovo pecivo prelepo. Sad ćete da vidite. Pogledajte. Tako mekano, vazdušasto. Vidite, ne možete mu odoleti. Ovu pripremu započinjemo tako što u jednu malu posudu stavimo 30 grama svežeg kvasca ili 8 do 10 grama suvog. Dodamo jednu kašiku brašna, jednu kašičicu šećera i sve zalijemo sa 200 ml toplog mleka. Sve dobro promešamo i ostavimo 10 minuta da odstoji kako bi nam se kvasac aktivirao. A za to vreme mi pripremimo preostale sastojke. Potrebno nam je 800 grama mekog brašna, tip 400, tip 500, bilo koje, može i tip 00, brašno za sve namene. Dodamo jednu kašiku soli, sad ovako malo sve promešamo. Sipamo zatim 250 ml vode, jedno cijelo jaje, njega odmah razbijte, 20 do 30 ml ulja i kvasac. Sad lagano ovako sve varjačom promešamo. Ako vam je lakše rukom, vi odmah radite sve rukom. Sad kada otprilike procenite da ste dovoljno sve izmešali, skinete ovaj višak sa varjačem i onda lagano mesite testo. Ovo testo možete da napravite i bez jaja. Dodajte samo malo više vode. Dosta vas pita da li mogu testa određena bez jaja, zato što su alergični. Može. Isto tako može i ovo. Skoro svako testo možete da napravite bez jaja, posebno ova kisela univerzalna testa. Sad kad se skoro sve spojilo, prelijete sa malo ulja, kašika 2, i sad nastavite da mesite. Mesite dok se testo lepo ne ujednači i ne upije svo ulje. Fino je mekano, a neće se lepiti za ruke, baš zbog ovog ulja. To bi bilo to. Sad od gore ovako stavimo samo par kapi ulja da testo premažemo, pošto ćemo ga sada ostaviti da raste, pa kako nam se ne bi sušilo. Ostavljamo ga ovako da odstoji 30 do 60 minuta. Kada testo naraste, izvadimo ga na radnu površinu i sad ga ovde samo malo ovako oblikujemo, a zatim ga podelimo na 8 delova. Svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu. Ne trebate dugo da oblikujete, niti da mesite, nego samo da ove ivice ovako spojite u sredinu i oblikujete loptu. Sad kad smo ih ovako oblikovali, pokrijemo ih krpom i ostavimo samo 5 minuta da odstoje dok mi pripremimo maslac. Umekšamo 125 grama maslaca, a zatim uzimamo ovako jednu po jednu ovu lopticu testa, samo je ovako malo razvučemo, a onda stavimo na podmazanu tacnu. Kada stavimo 4 dela, bogato ih premažemo maslacem. A onda sklonimo. Nastavimo da razlučimo i preostala 4 dela. Možete ovako da ih razvučete sve odjednom i stavite sa strane. Kao što vidite, brašno nije potrebno, a ni ulje, ništa. Hoće malo da se zalepi za oklagiju, ali samo skinete. I sad vratite naravno ovu tacnu, pa od gore stavite ove delove. Lepo ih ukrojite
Sad opet od gore namažemo bogato maslacem. Utrošila sam između 80 i 100 grama. Sad uzmete ovako jedan najlon, prekrijete od gore, pa tek onda krpom i ostavite 15 do 30 minuta da odstoji. Za nade sam pripremila 350 grama salame, možete da koristite bilo koju, 100 grama gauda sira, između 150 i 200 grama svežeg sira. Ukoliko nemate sveži, možete feta sir, a možete da dodate još ovog polutvrdog sira, pa da imate samo jednu vrstu. Ranije sam propržila 150 grama svežih šampinjona, možete to da uradite i ne morate, malo vode, ulja i soli i kad voda ispari, šampinjoni su spremni. I ovdje ću da dodam otprilike 150 grama paradajz sosa. Ukoliko nije slano, posolite, a umjesto šampinjona možete da koristite i marinirane. Sad ću sve ovo da spojim. Pazite da vam cijela smesa ne bude suviše retka, jer kada je retka navlaži testo i curi napolje. Dobro sve promešamo i nadev je gotov. Maslacem koji je preostao podmažete ovako malo radnu površinu. Izvadite zatim testo i onda ga ovako rukom razvlačite. Možete i da okrenete testo nekoliko puta u toku razvlačenja. Stavite ovako ispred sebe pleh i onda ćete znati na koju širinu treba da razvlačite. Ovu ivicu uvek istanjite i sad stavljamo nadev 1/4. Ravnomerno rasporedimo da imamo cijelom dužinom. Prebacimo ovako ovu stranu, pa malo onda ovu da nam se lepo uvije. I onda samo završimo umotavanje. Umotavanje završavamo tako što ovaj deo testa sekačem ili nožem izreckamo. Pošto uvijete, prinesete pleh, prebacite u njega i postupak ponavljate. I posljednji deo prebacimo u pleh, pokrijemo krpom i ostavimo da odstoji 30 minuta. Pošto testo odstoji, umutimo jedno jaje i sa njim premažemo. Pošto premažemo, pospemo od gore semenkama po želji. Dok ovo radimo, rezana se zagreva na 200 stepeni i kada to završimo, nosimo pecivo da se peče. I evo ga, pecivo se ispeklo. Vreme pečenja 35 minuta. Čim ga izvadite, premažete ovim preostalim maslacem i ostavljate da se hladi. Na kraju da vam pokažem šta smo dobili. Pogledajte koliko je to pecivo mekano, samo se razdvaja. Toliko mekano da mu ne možete odoleti. Pogledajte. Lepota. Prijatno.